Poštovani gledalci, dobroveče, gledate Oko, ja sam Zoran Stanojević. U seriji razgovora sa liderima parlamentarnih stranaka u Srbiji, gost Oka je večeras Dragan Todorović, zamenik predsednika Srpske radikalne stranke. Gospodine Todoroviću, hvala što ste došli u Oko. Hvala vama na pozivu. Srpska radikalna stranka je veoma kritična prema načinu na koji se vlada nosi sa aktuelnom krizom na Kosovu. Šta biste vi radili drugačije? Pa pre svega da kažem da je opravdano kritično zato što su se sve naše bojazni i nažalost te crne slutnje ispunile i to je najveći problem sa kojima se ova država suočava, sa kojim se suočava ovaj narod. To je dugoročno jedno od najvažnijih pitanja, najsudbonosnijih pitanja za Srbiju i normalno je da o tome treba voditi računa kako će se to rešavati. S obzirom da se rešava iza zatvorenih vrata, da građani Srbije nemaju skoro nikakve informacije, normalno je da strahuju, da i mi strahujemo i zato kritikujemo na svaki mogući način vlast, da pokušamo da je upozorimo i sprečimo da ne učini korake koji bi dugoročno bili katastrofalni za interese Srbije. Da, ali kad kažete se radi iza zatvorenih vrata, to može da znači, pošto nemamo informacije, da možda vlast to radi sve odlično. Pa sudeći po onome što se dešava, izgleda ne samo da ne radi odlično, nego radi katastrofalno. Evo, ja bih vas samo podsjetio na najave Borka Stefanovića da pregovori koji su, odnosno rezultati pregovora, nisu zadovoljavajući i on već unapred stavlja do znanja da time neće biti zadovoljni građani Srbije. To je jedna stvar. Druga stvar, ono što se dešava na terenu, pre svega imajući u vidu neaktivnost naše vlasti, da ne kažem čak i pomoć naše vlasti Euleksu i Hvoru da eliminiše barikade na administrativnim prelazima. I ono što je posebno tragično, to su barikade na administrativnoj liniji prema Srbiji. Mi smo na to između ostalog i upozorili, ako se sećate, mislim da je policija Novog Pazara stavila do znanja da ukoliko se na Brnjaku postave barikade prema centralnoj Srbiji, da će oni te barikade ukloniti, što apsolutno govori da se dešava nešto potpuno u saglasnosti sa interesima Hvora i Elikse. Barikade sa strane, ove strane administrativne linije. A imate sada kada je Hvor rušio, Srbi sa severa i Kosova tvrde da su te barikade bile na delu centralne Srbije i da je Hvor ušao na taj deo, ali vidite, naša vlast ćuti, nema protesta, apsolutno nema jednog jedinog glasa protivljenja u krajnjoj liniji zahteva za sednicom Saveta bezbednosti, jer to je brutalno kršenje rezolucije 1244, to je nešto što bi u normalnim uslovima iziskivalo velike i diplomatske i druge ove probleme. Da li to je malo neobično da vi govorite o tome da su te barikade jedina stvar koja u ovome trenutku štiti Srbe na Kosovu? To su barikade između centralne Srbije i Kosova i Metohije, između Srba i Srba. Da, vidite da vam ja nešto kažem. Srbi sa severa Kosova pokušavaju da nađu najbolji mogući odgovor na izuzetno veliku pretnju koja se nadvila nad njih, a to je opstanak na njihovim vekovnim ognjištima. I oni traže mogućnost da nas na adekvatan način odgovore. Oni su, kao znak dobre volje, oslobodili po pola puta za prolazak Hvora, s tim što ne dozvoljavaju Euleksu da prođe, zato što Euleks dovozi Tačijeve policajce i carinike. Međutim, Hvor to ne prihvata. On hoće slobodu kretanja, ali Hvor je stavio bodljikavu žicu sa strane centralne Srbije, tako da vi, recimo, naša delegacija nije mogla da prođe. Delegacije radikalne stranke. Srpske radikalne stranke, posle onih dešavanja, pa mislim da su i to i pokazivali. Da, samo da budemo predsjednik. Ja sam tom prilikom i skinuo
onaj natpis gde su oni to bukvalno predne, ako vi krenete i mi budemo pucali. To je nešto što je elementarno kršenje osnovnog ljudskog prava, to je pravo na slobodu kretanja. Na jednoj strani oni nas sprečavaju da se slobodno krećemo, a na drugoj strani spočitavaju to Srbima i traže od njih slobodu kretanja. To su ti dvostruki aršini koji se prema nama primenjuju poslednjih 20 i kusur godina. Da, i to jeste poznato, ali sad pitanje je kako Srbi mogu da opstanu održavajući te barikade u nedogled? Pa, znate, otprilike postavljaju se pitanja koje idu u jednom smeru. Sve je uzalutno, prestanite da se borite i prihvatite ono što se od vas traži, prihvatite Tačijeve carinike i policajce na administrativnim prelazima, odnosno prihvatite suštinski nezavisno Kosovo i Metohiju. Ja bih postavljao pitanja na drugi način. Šta da uradimo da se to ne desi? Da li ima nekih koraka koje bi trebalo ova država da preduzme da se taj pritisak KFOR-a i Euleksa smanji? Ja mislim da ima. Srpska radikalna stranka misli da ima. Ali očigledno, sad se ponovo vraćamo na vaše pitanje, vlast nije spremna da preduzme te korake. To je očigledno. Oni su izabrali jedan put. Taj put se zove put bez alternative, odnosno Evropsku uniju. Oni su fiksirani na 8. ili 12. decembar kada će se odlučivati da li će Srbija biti kandidat za Evropsku uniju, što je opet potpuno bespredmetno. Turska je 30. kusur godina kandidat, pa šta? Nikada neće biti primljena u Evropsku uniju. Kao što nećemo biti ni mi primljeni u Evropsku uniju. I pitanje je da li će ta Evropska unija opstati. Vidite da je bila na ivici opstanka zbog toga što je mogućnost da Grčka na referendumu, koji sad neće biti odbijen, odbije da prihvati plan Evropske unije, dovodilo se u pitanje opstanak Evropske unije. Prema tome, to su stvari koje su objektivne. I to treba na neki način građanima reći. To je jedna stvar. Druga stvar, zašto mi da saznajemo od KFOR-a šta se dogovorio Borko Stefanović? Znate, ja sam saznao kada sam došao na Kosovo i Metohiju da je od strane Srbije prekinuta mogućnost transporta robe i naftnih derivata na sever Kosova. I kada smo mi uložili protest, javno izašli sa time, u ponedeljak ste u Politici mogli da čitate da je sever Kosova ponovo u sistemu PDV-a. Ali suštinski, Srbija je uvela papire koji su potpuno adekvatni carinskim papirima kao da idete u bilo koju drugu državu. Zašto mi prihvatamo i ono što ne piše u rezoluciji 1244, a ne zahtevamo da se prihvati ono što piše u rezoluciji 1244 u aneksu 1 i u aneksu 2? To je osnovno pitanje. Moje pitanje vama je, konstatovali ste, odnosno konstatujete stvari koje nisu dobre i kažete da mislite da ima drugog načina za rešavanje ove krize. Koji je to drugi način? Evo jednostavno, mi smo između ostalog pre 15 dana podneli deklaraciju Skupštini Republike Srbije. Tražimo da Skupština Republike Srbije prvo prekine sve pregovore sa Prištinom u okviru Evropske unije. To je nešto što je katastrofalno po Srbiju. Svi pregovori treba da se vode u okviru Ujedinjenih nacija i pod pokroviteljstvom Saveta bezbednosti. Da li smo mi članovi Evropske unije? Nismo. Pa dobro, nije ni Priština, odnosno takozvano nezavisno Kosovo nije takođe. Ta geneza je bila očigledna onog momenta kada smo mi odustali od naše rezolucije u Ujedinjenim nacijama i prepustili da o tome vodi računa Evropska unija. I mi smo samim time već izgubili prednosti koje imamo na osnovu rezolucije 1244. Tražimo da se odmah otkaže misija Eulex. Tražimo da naša vlada isključivo postupa u skladu sa našim ustavom, a to je da je Srbija apsolutno da je u okviru Srbije Kosovo i Metohija kao njena autonomna pokrajina. To su stvari. Tražimo hitnu sednicu Saveta bezbednosti gde ćemo uz pomoć naših prijatelja koji sede u Savetu bezbednosti, pre svega mislim na Rusiju i na Kinu, uspeti, ako ništa drugo, bar ćemo dovesti Amerikance da stavljaju veto na to i da pokažu gde se nalaze. Ali tu ću vas odmah
Odmah da vas pitam, šta, te sve stvari koje ste spomenuli, važiće tačno do administrativne linije prema Kosovu. Ne, dakle, ne možete da, evo, ne, dopustite, znači, ajde. Otežat ćete položaj Srba, pogotovo Srba južno od Ibra. Misiju Euleksa nećete moći da otkažete zato što prosto ona neće napustiti teritoriju Kosova i Metohije bez obzira ako se Beograd tome bude protivio. Dakle, šta se vi realno kažete da smo mi pod okupacijom? Ja hoću jer da kažem da... Objektivno, da, ali sve to što govorite znači da smo mi pod okupacijom. Ne, i to rekao bih deo teritorije da se nalazi pod monitoringom kako to Srbija priznaje. Da, pa možete to, to se otprilike nastavlja onaj milosrdni anđeo iz 99. godine, sad ne znam samo kako bi mu adekvatno ime dali. Da se možemo i tako, ali ajmo da se bavimo ali, što je realno i kako može da se pomogne tim ljudima. Da li postoji rezolucija 1244? Postoji. Da li postoji aneks 1 i aneks 2? Postoji. Da li po tom aneksu Srbija ima određena prava? Ima. Molim vas, postavljam samo jedno pitanje. Kada je naša aktuelna vlast od 2001. godine izašla pred Savet bezbednosti da traži ispunjenje rezolucije 1244? Molim vas, ako je za Tačija i za Evropsku uniju i za Ameriku toliko važno da postavi jednog carinika na administrativnom prelazu i jednog policajca, a to nigde ne piše, a zašto onda nama nije važno da mi tražimo da se u skladu sa rezolucijom 1244 to izvrši, odnosno da međunarodna zajednica ispuni tu obavezu. Upotrebit ću onaj izraz koji stalno govore Srbiji upravo kada postavi takva pitanja, a kažu zato što to nije realno. Pa, znate, kad bi vas neko opljačka, držeći u vas pištolj, i vi mu tražite nazad, on kaže to nije realno. Ja to razumem, ali postoji jedna stvar. Ako se vi saglasite sa time, onda je stvar završena. A ja se plašim da je to u pitanju. Da mi polako činimo korake koji dovode Kosovo da suštinski po atributima koje će dobiti bude faktički država. A ne mislim da se priznaju tablice, da se priznaju lična dokumenta. Sad da će se priznati diplome ili ne, suštinski vrednost njihovih diploma je bespredmetna. Ali mi suštinski prihvatamo sve atribute koje ima jedna država. A zašto? Znate, ja sam svestan, da se razumemo, da mi ne možemo u ovom momentu da silom ili na bilo koji drugi način uradimo bilo šta. Jednostavno, svet je u takvoj situaciji. Svetom vlada zakon sile koje sprovode pre svega Amerikanci i Evropska unija uz pomoć NATO pakta. Pa vi vidite da su jednu suverenu zemlju, Libiju, razorili potpuno, ubili njihovog predsjednika samo zbog nafte. To je svakome jasno. To nema dileme. Ali molim vas, pre svega Kosovo kao problem nije nastalo ni pre dve godine, ni pre 10, ni pre 50. Nastalo je odmah posle Balkanskih ratova, posle oslobođenja Srbije. Ali to je tema gde bi trebalo da se... Samo da završimo. Svi su se borili koliko su mogli. Neka generacija je bila uspešnija, neka manje uspešna. Ali ni jedna ne sme da uradi jednu jedinu stvar. Da prihvati Kosovo kao nezavisnu državu. Ona mora budućim pokolenjima, generacijama, da ostavi to pitanje da oni rešavaju. Zašto ne očekivati da neke buduće generacije budu pre svega sposobnije od ove sadašnje generacije? Pre svega tu mislim i na sebe, da se razumemo. Zašto ne očekivati da će se okolnosti u svetu menjati? Zar treba sve posmatrati kroz današnju prizmu, sve je gotovo, sve je završeno, prihvatimo realnost? To su stvari koje su najopasnije i koje služe samo da se uspava onaj iskonski osjećaj svakog rodoljuba koji voli svoju državu da jednostavno je ne brani. To ne čujete od većeg dela vladajuće koalicije. Veći deo govori vrlo slično vama, znači o tome da neće priznati nezavisnost Kosova nikada. Vrlo malo stranaka iz vladajuće koalicije govori ovo što vi govorite. Ali morate voditi računa o jednoj stvari. Jedno je ono što govore. Mi to govorimo i mi bi radili. A oni govore, a ne rade to. To je problem. Zato što mi imamo drugi put.
Ne put koji nema alternativu. I ja vam govorim koji je naš put. Još jedno pitanje vezano za Kosovo je da li biste prihvatili podelu Kosova posle svega što ste sad rekli? Apsolutno ne. I to je podvala koja nam se podmeće od 90-ih godina. Kad god je postojao neki problem, kad god je trebalo uspavati Srbe na neki način, govorilo se o podeli i razmeni teritorija. Onog momenta kad prihvatite podelu, vi tog momenta suštinski prihvatate da Kosovo nije vaše. Da li nije 90% ili 30%, to je potpuno bespredmetno. Ali ako prihvatite to, zašto vam onda ne bi uzeli celo? Prema tome, to je podvala i to apsolutno ne treba prihvatati. Dakle, da sad pređemo na one političke teme. Da li se politika vaše stranke svela na to da čekate da se Vojislav Šešelj vrati iz Haga? Ne, apsolutno ne. Pretpostavljam da pratite Skupštinu Republike Srbije, da smo mi izuzetno aktivni i da pokušavamo na sve moguće načine, koliko imamo prostora u medijima, da iznesemo svoje stavove po svim pitanjima. Nažalost, moram da vam kažem da nikada ovakva blokada medija nije bila kao što je u posljednjih dve godine. Pre svega, mediji su skoncentrisani u rukama par pojedinaca, koji su manje više skoro svi uz Demokratsku stranku, tako da vi, sem ono što je negativno, ne možete praktično da se probijete. Skupština je dovedena na nivo osmogodišnje škole, i to prvoga razreda, tako da vi tamo ne možete da kažete jednu jedinu reč, a da ne dobije opomenu ukoliko to nije po proceni predsedavajućeg u skladu sa dnevnim redom. Zato postoji javni servis čija je dužnost da omogući svima da iznesu svoje mišljenje u meri ukoliko to, ne da kažem da žele, ali ukoliko je to moguće. S obzirom da sam vaš gost, neću vam protivurečiti, ali na nekom drugom prilikom iznećemo argumente po tom pitanju. Da. Samo pogledajte minutažu koju ima Srpska radikalna stranka, pogledajte našu snagu u parlamentu, uporedite to sa minutažom drugih političkih stranaka i onda ćete shvatiti da je javni servis malo više javan za neke druge, a malo manje za neke druge. Ne, ali onda ćemo otvoriti drugo pitanje, a to je pitanje kako koje stranke stoje u javnosti. Vi se naravno nećete složiti sa istraživanjima javnog mnjenja, jer vaš položaj u Skupštini je mnogo bolji nego što istraživanja pokazuju. Postoji jedna stvar koju vi ne možete da promenite do sledećih izbora. To je nešto što je narod rekao na prethodnim izborima. Dok se ne obnove novi izbori, dok ne dođe novi izbori i dok narod ne kaže svoje, to je malo tanak argument. U vašoj stranki je to malo komplikovanije. Pa ne, to je komplikovano zato što je to projekat kojim je pokušano da se razbije potpuno Srpska radikalna stranka i da nestane sa srpske političke scene. On je počet time što je Vojislav Šešelj, protiv njega je podignuta optužnica i on je otišao u Hag, a to nije pomoglo. Onda su krenuli u razbijanje Srpske radikalne stranke iznutra i to je već poznat proces koji se desio 2008. godine. Činjenica da je Srpska napredna stranka koja je izašla iz Srpske radikalne stranke prema istraživanjima stoji mnogo bolje od vas. Šta to znači? Činjenica je da je u decembru 2000. godine imao 178 poslanika, a da je 2003. godine Demokratska stranka ušla sa 20 i nešto, ili ne znam, nije ni bitno poslanika. Pre svega, volja naroda se iskazuje na izborima. I to je nešto što bi trebalo svako da zna. To je jedna stvar. Druga stvar, mene iskustvo uči da, s obzirom da izbore očekujem tek na proleće iduće godine, da mnoge stvari mogu da se dese za vrlo kratko vreme. Verujte, kad je DOS krenuo 2000. godine, pa to nije ga bilo ni u tragovima. Znate, to oni su imali skupe od 30 do 50 učesnika da bi na neki volšeban način došli u situaciju u kojoj su došli. Tako da ja bih to ostavio proceni građanima Srbije. A vi treba da se ponašate u skladu sa onime što je Skupština Republike Srbije. Jer po toj logici bi onda Skupština Republike Srbije trebalo da kaže vi nemate podršku u biračkom telu toliko i toliko, dajte da vam uznemo još poslanika. Da, to su malo drugačije, ali ajmo ovako, da li se slažete sa onima koji uporno procenjuju da je Srpska radikalna stranka stranka sa najmanjim koalicijonim potencijalom u Srbiji? Ja moram da vam kažem da bih to drugačije nazvao. Srpska radikalna stranka je u najmanjoj meri
spremna da prodaje svoju ideologiju i svoj program. Mi nismo tu da bi samo... I da pravimo kompromise da bi osvojili vlast. Mi smo pre svega tu da sprovodimo svoj, a ukoliko nam narod ukaže poverenje, da sprovodimo svoj program, da sprovodimo svoju politiku, a ne da se dodvoravamo Marku, Janku i tako dalje. Ja bih to pre čak ni nekim pežorativnim izrazom nazvao. Znači, mi nismo spremni da prodajemo interese ove države i interese građana. Naš koalicijani potencijal je toliki koliki jeste, ali ima jedna stvar koja je tu mnogo važna, a to je da su naši birači sigurni, ukoliko daju glas Srpskoj radikalnoj stranci, da ih neće prodati. Neće govoriti u predizbornoj kampanji jedno, a kad dođu izbori, da okrenu ćurak naopako pa da rade potpuno nešto drugo. Ako sam dobro čitao vaše izjave u posljednje vreme, jedina stranka koju ste pominjali kao potencijalnog partnera je Socijalistička partija Srbije. Nije tačno. To je pitanje koje je bilo postavljeno na kraju. Pre svega, nećemo da razgovaramo o bilo kakvim koalicijama, o potencijalnim saradnicima ili koalicijalnim partnerima posle izbora. Kad se budu završili izbori, kad se karte budu potpuno otvorene, sve ćemo da razgovaramo. Sad je potpuno bespredmetno razgovarati o nekome ko možda neće preći cenzus. Ali meni kao biraču je bitno, jer ja hoću da znam da li da zaokružim vas na listiću i hoću da znam imate li uopšte šanse da uđete u neku narednu vladu. I ako mi se učini da nemate, jer ne možete se dogovoriti, da tražimo onda nekog drugog. Ja mislim da je pre svega birač da ga vode neki drugi motivi. On traži sigurnost, traži poštenu politiku i traži nekoga ko će čuvati interese građana Srbije. Ali mora da bude na vlasti, da bi to mogao da sprovede. Znate, mi to, koliko je to moguće, radimo i u opoziciji, skoro 20 godina to radimo u opoziciji. Mnoge stvari bi prošle, zahvaljujući tome što smo se mi suprotstavljali, nije prošlo. Tako da sam siguran da svaki građanin koji da glas Srpskoj radikalnoj stranci, da je potpuno siguran da daje ljudima koji će štititi njegove interese. Prema tome, slobodno glasajte za Srpsku radikalnu stranku, mi vas nećemo ni na koji način iznenaditi. Dve su mi, ja bih volio i prijatno da iznenadite, nemojte misliti negativno samo. A prijatno ćemo vas iznenaditi ukoliko uđemo na vlast svojim koracima koje ćemo odmah preduzeti kako bi krenuli da popravljamo situaciju u Srbiji. Dve su mi stvari tu interesantne. Socijalistička partija Srbije sada izgleda kao potpuno reformisana stranka koja je skroz odbacila ono što je vezivalo za 90. za negativnu stvar i praktično to prepustilo vama. Jeste li vi sada primili na sebe sve kritike za ono što se događalo u 90. To je veštim spinovanjem 2008. godine uz pomoć raznoraznih agencija, uz ogromnu pomoć medija, na neki način svaljeno na leđa Srpske radikalne sve od 90. do 2000. godine, rekao bih neopravdano i ničim izazvano, ali to je bio jedan vrlo vešt manevar i to je na neki način prosto neverovatno. Vi danas imate ljude, kao što, hajde sad, moram da upotrebim ove ljude. Pazite, Vuk Drašković, samo ću to da kažem, on govori o 90. godinama. 97. godine je zabio Zoranu Đinđiću nož u leđa uz pomoć Socijalističke partije u Skupštini grada Beograda i vlada uz pomoć socijalista do 2000. godine. Nije hteo da uđe u DOS, zato Zoran Đinđić nije hteo da ga vidi dokle god je bio živ. I on danas počitava nekome 90. godine. Slažem se. To su stvari koje su, to je stvar morala. Ali bespredmetno je pričati ljudima koji ne znaju za to. Ali se za vas to nekako najviše lepi sada. Zašto? Zato što nemaju ni jedan drugi argument, nego 90. godine kao nešto što je za pre svega ovu sadašnju vladajuću koaliciju, Demokratsku stranku, parola kojom pokrivaju sve. Sve što je loše vezuju za 90. godine. Pritom i oni koalicioni partneri sa SPS-om, koji je stožer
Znači, stožer te vlasti od 90. do 2000. godine. Ali kao što sam rekao, kao što sam rekao, to je stvar morala. Ali SPS je nekako uspio da skine sa sebe to delo i ostavi vas u tom modelu. Pa ja koliko sam čuo, nisu primljeni u internacionalu. Ne, govorimo o onome što ljudi ostavi. Dobro. Druga stvar je... Znate, to su priče koje na svaki mogući način pokušavaju da nam prilepe i da to ostane. Međutim, znate šta meni to govori? Da smo mi, što se tiče našeg uporišta, dosta stabilni i da to mrsi neke račune pojedincima. I sada pokušavaju da nam smanje taj rejting. Druga stvar je, nove stranke desnice koje se sada osnivaju, na izvestan način bi trebale da budu bliske vama. Zašto one nisu pod vašim okriljem? Zašto se nalaze podaleko od vas? Da vam krune biračko telo. Pa znate, kad su počeli da se osnivaju, kad je data mogućnost da se osnivaju stranke, pre svega stranke su se iz razno raznih razloga osnivale. To je pravo. I uopšte ne bih ulazio zašto neko hoće da osniva stranku. To je... Ali uzimaju vaše glasove, ja bih rekao. Da li ste vi sigurni da to imate li neko istraživanje? A i da uzima, pa nije to naša prćija. Znate, mi ćemo osvojiti onoliko glasova koliko budemo uspeli da ubedimo građane Srbije u naš program, u naše ideje. A ne da će nam neko... Pa ja sam siguran da ćemo uspeti dvocifren rezultat da osvojimo. Da, ima nekoliko stranaka već koje tvrde to isto, ali ajmo sad da pretpostavimo... A znate, uzmite ozbiljne istraživanja koja se vrše i mi smo dosta stabilni po tom pitanju. Ja sam već to iznosio u javnost, nije to nikakva tajna. Upravo zato vas pitam. Oko 8, između 8 i 9%. Neki put skočimo, neki put se to malo smanji, ali u suštini je to stabilno. Ako pogledamo da se Srbija podelila u dva neka bloka u ovome trenutku i ukoliko osvojite zaista 8, 9 ili dvocifren rezultat, moglo bi se dogoditi da budete presudni za formiranje nove vlade. Sa kim biste tu vladu formirali? Sa Demokratskom strankom ili sa Srpskom naprednom strankom? Pre svega ja ne verujem u tu vašu pretpostavku da će to tako biti. Jer, znate, kad neko izađe samo sa parolom promene, znate šta to mene odmah, na šta me to asocira? Na onu narodnu. Srušite Kurtu da dođem ja Murta. Šta će, kakve promene? Čega promene? Ko će to da promeni? To su priče potpuno neozbiljne za malo djecu. Moje pitanje je vrlo precizno. Imate Kurtu, imate Murtu. Za koga se opredeljuje to? Nećemo ni sa Kurtom, ni sa Murtom. Neka se Kurta i Murta udruže, pa... Nek pokažu Srbiji šta mogu. Znači, ostajete u opoziciji. Čak niste spremni da napravite ni tu meru kompromisa da biste mogli da utičete. Ja mislim da je to u interesu. Znači, da spasite Kosovo, da pomognete da se ukine korupcija i da pomognete ekonomski oporavak zemlje. Pre svega, ja mislim da je, mi ćemo proceniti šta je interes Srbije i uradit ćemo, kao što smo i do sada radili, čak i protiv naših političkih interesa. Ali ako me terate da... Teram vas. Da se izjasnim između Kurte i Murte, ja vam kažem, nismo ni za Kurtu ni za Murtu. Da, ali morate da napravite izbor, kao političar ste svesni da ponekad morate da odlučite bez obzira... Kao političar sam svestan da ćemo u Skupštini Srbije učiniti sve kao i do sada, da svaki vladin projekat, da svaku grešku iznesemo u javnost, da građanima Srbije iznosimo naše... I da podržite vladu kad mislite da je u pravu. Da podržimo vladu kada je u pravu. Pa znate, za ovih 20 godina koliko sam ja poslanik, ne mogu da se setim puno tih trenutaka kada je vlada bila... Osim kad ste vi bili u vladi. Da, osim kada smo mi bili u vladi. Recite mi koji je to trenutak koji nije bio ispravan. Ne bih ja trebao da vam govorim. Znači, DS, SNS, uporno nećete da kažete ko bi vam bio tu bliži. Ni jedan ni drugi. Ni jedan ni drugi. Rekao sam vam. Da. Kad očekujete Vojislava Šešelja se vrati iz Haga samo... Kad se završe izbori. Kad se završe izbori, jer ovo je brutalno gaženje svakog pojma prava kada je u pitanju Vojislav Šešelj. Imali ste prilike da vidite i treći proces za nepoštovanje suda. Pritom se Vojislavu Šešelju oduzemeju sva prava. Nema pravo privilegovane komunikacije. Nema novca za svoju odmenu. To je prosto neverovatno. Znači, očekujete ga posle izbora. Gospodine Todoroviću, hvala vam puno na ovom razgovoru. Hvala vama na pozivu.